Poslovnika, u redu, polako, Marijan Rističević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, reklamiram član 104 i odmah da kažem da tražim da se o ovoj povredi glasa. Dakle, član 104 kaže o pravu na repliku. To je diskreciono pravo predsedavajućeg, ali pod uslovom da se upotrebe uvredljivi izrazi na izlaganje itd. odnose na poslaničku grupu, odnosno političku stranku čiji narodni poslanik pripada i toj poslaničkoj grupi. Koji je uvredljiv izraz čitati obrazloženje nečijeg amandmana? Znači, kolega Marković samo čitao obrazloženje amandmana te stranke čije ime ja neću pomenuti, a vi ste na konto toga dozvolili repliku koja je prerasla u čitanje lekcija nama od strane onih koji nikad ništa nisu radili. Nikad u životu ništa ozbiljno nisu radili. Tako je. Dakle, da nije zidara, ne bi bilo Zgrabinovčine kuće, ne bi bilo zgrade, ne bi bilo tih 350 kvadrata, da nije bilo Sajđija, koji su prošli dualno obrazovanje, ne bi bilo tih skupih satova, da nije bilo, koliko je nedostatak, a to govori o replici koju ste dozvolili, koliki je nedostatak krojača u Srbiji bio, pokazuje to što je njihov predsjednik morao da zove krojača iz Turske da mu šije odelo, i vi ste dozvolili da na kontu zloupotrebe replike, o kojoj tražim da se glasa, o povredi Poslovnika, da nam oni drže ovde lekciju o radu, moralu itd. Hvala. Hvala. Reč...